Novi hit, to uopšte nije hitno. New hit, baby. Kažem, nije hitno. 2006. Juice and Mina. Break 'em up. Here we go. 93. You the fifth. Ovo je hit. Sve je počelo ovako. Lepo sam ti rekao, sutra me nazovi. Nije sve u seksu i nije sve u lovi. Pićemo šampanjac, kupanje u vreloj vodi. Mina dođi, priđi hodi. Sa tobom uče realizuju se snovi. Prođu me ovi od juče i omame me novi. Ti si najbolja na sceni, samo takvu ću da ženim. Nema ko ti se nije utvaro, nadmeću